Ne mogu vjeru ni jedan nije poznat. Mi rekao što je bio, pa tamo na kraju Čirko na golu. A ti bi ih vozje pojao sada, djeli. Malo majoneza. Ali majoneza je. Neću pivo, kolu. Neću pivo, kolu. Poslije se pivo, jel? Dobra, bravo. Puno monstraga. Dobra, dobra. Šta uradi ovaj če? Gol, kad šutiješ prema golu ne ulezi sve. No.
misli na čirka. A došao si, jeli? Može, može, dođi. Važi, važi, dogovoreno. Važi, važi, bit će, koliko sati da im kažem, koliko si dolazi, šta će? Da, da. Važi, važi, ajde, ćao. Ćao, ćao. Ovdje godin dana. Dobre, malo. Ajde, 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 ajde